Gospodine Petroviću, svaka utakmica ima neke svoje karakteristike, ja bih rekao i ima neki svoj uvod. Putujete u Lazarevac, to je ekipa koja je ovdje iznenadila, ali putujete u Lazarevac posle jedne briljantne partije koju smo pratili prošle subote. Tako da, pretpostavljam da ima snage, da ima energije, u ostalom nikada nije nedostajalo. Pa mislim da sada znamo jednom dobrom raspoloženju, putujemo u Lazarevac, ekipi koja nam je prilično dužna. Jedina nas je dobila ovdje u Pirotu u onoj utakmici koja je bila malo čudna, imala čudan razvoj situacije, dobili smo nas zasluženo. Mi ćemo probati sigurno da im to tamo vratimo. Oni su sada ekipa, kažem, ista što se tiče sastava, ali potpuno drugačije položaja na tabeli, odnosno ono kad su bili kod nas. Trenutno su uz Jagodinu i Spartak sigurno najveći kandidati za ta prva dva mesta po rezultatu. Imaju dve pobjede više od nas, praktično na jednu su pobjedu od tog drugog mesta. I sigurno, siguran sam da imaju aspiracije da ostanu do kraja u toj borbi, po čak nekom rasporedu i utakmicama koje slede, imaju i šanse velike da ostanu u tom vrhu tabele. Mi ćemo sigurno se truditi da im pomrsimo planove, mi imamo svoje planove, nadam se da možemo da igramo sa njima, bez obzira to bio njihov teren. Imamo kvalitet sigurno da im suprotstavimo maksimalno. Sada li će dobiti dovoljno za pobjedu, ja ne znam, ali sam siguran da ništa specijalni su bolji od nas, da bi bili neki veliki favoriti. Mi smo im ovdje raširili krila i od naše utakmice su krenuli. Jeste, ali se pokazalo se da ta pobjeda ovdje, da kažem, nije bila slučajna i nije bila toliko strašna koliko i meni izgledala u prvom trenutku. Oni su posle toga dobili utakmicu u Zrenjaninu, dobili utakmicu u Inđiji, dobili su još dve utakmice na strani u Obrenovcu i ne mogu da setim još jednu, ali hoću kažem da načinimo već pet pobjeda na strani. To je stvarno za respekt i pokazalo se da imaju iskustva, pre svega u vidu dva njihova najboljih igrača koji nosi kroz celu ligu, to su Simić i Ljubojević. Igraju, da kažem, na kliker i njih dvojica nose igru. Ukoliko budemo zaustavili njih dvojica, mislim da imamo više šanse za pobjedu. Upravo to, ajmo da vidimo kako situacija u našoj javliji. Pa okej je, u dobro smo raspoloženju, dobro smo odigrali prošlu utakmicu, svi su zdravi, svi su oni, dobro smo radili ovu nedelju i mislim da ono što je do toga da je to sve okej i da stvarno putujemo na dobro raspoloženje tamo. Počeli ste malo pre, kako treba odigrati protiv njih? Pa ja mislim da to kažem, sva filozofija svih ekipa koji igraju pred njih je zaustaviti ova dva njihova najbolji igrača koji su u principu obojice na 20-ak poena. Mislim da treba odigrati odbranu pre svega sa fokusom na njima. Iz te neke odbrane mislim da bi mogli malo brže da odigramo sa njima, s obzirom da naročito Marko Ljubović koji je njihov možda najbolji igrač, ali mogu da kažem sigurno jedan od najnespremnijih igrača u ovom rangu takmičenja. Igra znači agresivno. Igra na suvi kvalitet i mislim da bi tu trebalo da bude negde prevaga na našoj strani, da bi trebali da budemo sigurno malo brži i rastrčaniji od njih sa njim u postavi, a on igra već 32-3 minuta, znači uvek je tu. Kažem, on ima posebno kvalitet, prvoligaški igrač, dugo je igrao za Metalac, za Borac iz Čačka, za Slobodu iz Užica. Jednostavno na kvalitet to rešava. Uz Simića koji ima neograničeno poverenje trenera i neograničena jednostavno rešenje u napadu koji troši najviše lopti. To su ta dva igrača koji treba zaustaviti normalno. Ovi ostali rade posao i sigurno su oni opasni u nekoj određenoj meri, ali kažem, sve se svodi na zaustavljanje ova dva igrača. U kojoj meri osremeti to što se igra dan ranije u petak? Pa ne bi trebalo, više bi trebalo njih da remeti, jer su oni igrali utakmicu svoju nedelju. Znači oni praktično imaju dan manje, su imali odmora od nas i sigurno da ako nešto tražimo, sigurno bi to njima više trebalo da smeta, ja ne mislim da nam smeta nešto. Dobro, srećan put, sa nestrpljenjem čekamo vesti. Hvala puno.